ćete ovde vidjeti neke javne ličnosti koje nisu gladne ni žedne. Došli smo peške i nismo uzeli niti ćemo uzeti bilo kakve pare. Tu smo da vam pokažemo da mislimo i da se osjećamo isto kao vi i da među nama nema razlika i da je voda došla do grla. Na početku ovih protesta video sam jedan transparent koji mi ne izlazi iz glave. Na njemu je pisalo: ima nečeg na tom nebu, samo tvoje beli grade. Na tom nebu su deca ovoga grada već mjesec dana i ostaće tamo zauvek. Ja verujem da nas gledaju i verujem da se nećemo obrukati i da nećemo dozvoliti da ovo prođe bez odgovornosti i da nam se ikada ponovi u budućnosti.